Speltu žitaricu zdravlja Janko Turčan posejao je jesena se na 3 hektara prvi put od kada se bavi poljoprivredom. Korišćena vekovima, zatim zaboravljena i upotrebljavana samo u ishrani vrhunskih trkačkih konja, danas spelta ima široku primjenu i u ishrani ljudi alergičnih na gluten u pšenici. Osim toga, spelta je i na dobroj ceni zbog svog prijatnog orašastog ukusa, a dobra cena pre svega uticala je na Turčanovo opredeljenje za ovu najstariju žitaricu. Saznavši od jednog mog drugara koji me zamolio prošle godine da dođem njemu lično da posejem i onda sam došao i do semena od njega pa sam evo ja krenuo u te vode neke i vidjet ćemo kako će to da zaživi. Spelta ima debelu opnu koja štiti od insekata ali i pesticida i drugih otrovnih materija i nije zahtevna u gajenju. Došla je do neke određene visine, skoro 1,30 m je visoka, a još nije odbacila klas. Tu je zastavića se pojavio i vidim zadebljanje. Znači ispod njega tu sada dolazi klas, znači na 1,40 m. Impozantno deluje i po boji i po veličini i pretpostavljam da će biti i po prinosu. Turčan će sav ovogodišnji rod ove lekovite i hranljive biljke smestiti u lager kod kuće. Neće je prodavati dok sam ne nađe kupca putem interneta. Speltu ću zadržati, tražit ću neku konkretniju cenu i neki konkretni dogovor sa nekim otkupljivačem da bi mogao da krenem u neku ozbiljniju proizvodnju za narednu sezonu. Od spelte se prave specijalne vrste hlebova, izuzetno je cenjena biljka, ima dobru cenu i budućnost. Ona jeste spelta malo specifičnija, ali kažem, opet naglašavam i ima manji prinos pa ćemo vidjeti koliko će to biti i koliko će tržište dati cenu pa ćemo onda praviti kalkulaciju pošto imam jedno i drugo. Kakve će prinose ovaj ugledni poljoprivrednik postići zavisi od neba. Ono što je izvesno da je spelta manje zahtevna prema klimatskim i zemljišnim uslovima i pogodna je za organsku proizvodnju. Eto šanse budućim poljoprivrednicima.